Здраво Страджане, добре дојде во Скопје. Се надевам дека ќе имаш и прилика да прошеташ низ градот. Иако прв пат вака се среќаваме во живо, јас доста знам за тебе, за твојата работа. Меѓутоа, сепак, како еден вид на представување, те молам кажи ни нешто повеќе за тебе. Па хоќу, ја пре свега овој радим тренутно, сам председник Меѓународног саветодавног одбора Београдског центра за безбедносну политику. Вратио сам се у Србију после 20 година скоро проведених у иностранство, нешто мало мање. Бавим се проширењем Европске уније на Западни Балкан, по отприлике од времена каде је Гинтер Верхојген био комесар за проширење, што значи приличан број година, и вратио сам се између осталог не зато што више не верујем у проширење, него зато што сам мислио да сво то заговарање за проширење земаља Западног Балкана у Бриселу, у престоницама, ја више нисам имао енергије за то и мислио сам да могу више да допринесем, у ствари, заговарању овде за ту целу ствар, зато што видимо, ја мислим да је то ситуација у Македонији, у Србији већ неко дуже време, да грађани све више и више губе веру да ће тај процес икада да доведе до неких резултата и да ће наша земља ући у Европску унију. Ајде малку да се фокусираме на тоа. Немаме јасна перспектива за членство во ЕУ. Во тој поглед, како да се задржи моментумот на реформи? Што е потребно да направат земјите? Што е потребно да направат сите чинители за да се задржи моментумот на реформи? Па, нажалост, једини био покретач реформи, те реформе кои покреће, кои су покренуте од сполја. Kada govorimo o generalnom stanovništvu i uopšte o vladajućim elitama, o vladajućoj klasama u našoj zemlji, to je bio neki motivišući faktor, što naravno nije idealna okolnost. Bolje bi bilo ako mi hoćemo da se reformišemo zbog nas samih, pa ušli u tu Evropsku uniju ili ne ušli. To bi bio nekako prirodniji, da kažem, razlog za reforme. Nažalost, nije bilo tako. Nažalost, sve je bilo vezano za Evropsku uniju. Evo, ja se vrlo dobro sećam. Ja sam bio u inostranstvu, ali stalno sam bio u Srbiji po regionu. Gledajte, recimo, 2000. godina do 2012. otprilike, kampanje su se vodile, slogani su bili, Evropska unija i sve. Mi to više nemamo u Srbiji. Ni na jednim demonstracijama se ne vijori evropska zastava. 2009. godine, kad je Makedonija, Srbija i Albanija, ne, nije bila Albanija, Makedonija, Srbija i Crna Gora, kada su dobile bezvizni režim, one su bile prve tri zemlje, pa su se Albanija i Bosna i Hercegovina pridružile godinu dana kasnije. Tada je u Srbiji skoro 70% stanovništva bilo za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Sada smo tako, oko 50, nekad je manje, nekad je više. Ja sam opet uveren, sad vi mene pitate, jeste, gubi energiju, podrška je u slabi. Ja sam uveren da kada bi sutradan bio referendum u Srbiji, da li ste za ili protiv ulaska, da bi ljudi ipak glasali za. Imali smo tu situaciju u Hrvatskoj, recimo, kada je prvostepena presuda u kojoj su Gotovina i drugi osuđeni za ratne zločine, kasnije su bili oslobođeni, kada je došla oko 22% Hrvata po nekim istraživanjima, čak je bilo samo za ulazak Hrvatske u, da bi onda dve godine kasnije skoro dve trećine ili više od dve trećine otprilike glasalo za na referendumu. Ja mislim da bi bilo slično i u našim zemljama, ali u istraživanjima javnog mnjenja, kada pitate ljude, tu se pokazuje ta frustracija. I jeste, tačno, reforme su bile vezane za to. Ja mislim, ako nešto dobro može da izađe iz svega ovoga, je da se te dve stvari odvoje. U smislu da mi, evo ja, ako mene pitate lično, da ja sam razočaran, ali ja ću
uvek biti za Evropsku uniju, ali da mi pokušamo da izradimo neki sobstveni model gde ćemo reforme raditi zaista i to da ne bude samo puka floskula, nego gde ćemo ih raditi zaista zbog nas samih. Sve što je aktuelna rusko-ukrajinskata kriza, koji bi bile bezbednostnite predizvici za zemljite od Zapadan Balkan? Koji se rizicite? 2003. nije bio Boris Jeljcin, već Vladimir Putin, koji je već bio ustoličen i bio je države sve konce vlasti praktično u svojim rukama, koji je odlučio da povuče ruske trupe iz Bosne i Hercegovine i Kosova. I znači, Rusi su tog momenta apsolutno i u svakom smislu priznali da ovo nije region pod njihovom zonom uticaja, da oni ne pretenduju da igraju neku značajniju ulogu ovde. Oni će naravno gledati da kvare posao Zapadu. Ja mislim opet na neki način i sada kada imamo rat u Ukrajini, mislim da će zavisiti u velikoj meri od Zapada. Ako oni nisu fokusirani i spremni da reaguju, može nešto se desi. Ali kao što smo videli do sada, recimo, pričali smo o Srbiji i Kosovu, bilo je tu jako teških reči sa obe strane, radikalizacija situacije, čak i ranjavanja nekih ljudi. Ipak kontrola je održana zato što mi imamo NATO trupe na Kosovu i zato što vrlo dobro znaju i srpska strana i albanska strana u tom konkretnom slučaju ko kontroliše stvari. Tako da ja mislim da kapacitet Rusije za destabilizaciju je slab, realno. Imali smo sad te neke vesti oko prisustva grupe Wagner u Srbiji, vrlo prenapumpano, koristi malo i lokalnim igre. I to je, čitava dinamika je tu, u stvari. Rusija je zgodno strašilo za lokalne, kako se, igrače političke, da mogu da izvuku što više koristi od zapadnih igrača. I vrlo, neki od njih, vrlo vešto se igraju sa time. Koliko je to Rusija sa njihove strane, njima je najbitnija, mislim, oni znaju da ovo je deo Evrope u kojem oni nemaju šta da traže, pošto je NATO trupe su na terenu i u Bosni i na Kosovu i većina zemalja je u NATO, sem Bosne i Srbije. Znači, oni vrlo dobro znaju gde su oni tu i njima je bitno samo da ne izgube, da se ne osramote, ajde tako da kažem. Saving faces, da je to bitno. Ja mislim da je u tom smislu treba gledati i njihovo ponašanje i lokalnih aktera, ali ja bih rekao da bez obzira na rat u Ukrajini, čak i vrlo paradoksalno rat u Ukrajini i činjenica da je način donošenja odluka u Rusiji je vrlo vertikalan, i vi imate njihovu ruku, ja sad, teško je meni da znam šta se dešava unutra u Putinovoj glavi, ali vidimo vrlo jasno da postoji neka opsesija vezana za Ukrajinu, tako da ja mislim da ako vidimo i izjave njihovih zvaničnika na Balkanu, sve te izjave i ponašanje je kao da je to sve isto kao pre rata u Ukrajini. Znači oni kao na autopilotu da su, a istovremeno imamo rat koji bukti tamo, tako da ja mislim da, ne kažem da treba da se opustimo, kao što smo videli kada se zvecka oružjem u regionu, stvari mogu vrlo lako da se otmu kontroli, ali ja mislim da ako su Evropska unija i NATO fokusirani i spremni da reaguju, tu mislim na Amerikance naravno isto, da će stabilnost u regionu da bude održana. Koji bi bile predizvicite za građanskiot sektor? Na koji prašanja građanskite organizacije bi trebalo da se fokusirat na bezbednosen plan? Ja mislim da u situaciji gde generalno građanstvo gubi veru u Evropsku uniju, u reforme, postaju cinični, čak i nihilistički, ni u nekom smislu, mislim da civilno društvo treba ipak da ostane taj neki svetionik demokratije i
bez obzira koliko nekada to Don Kihotovski izgledalo da treba ipak da nastavimo sa poslom koji radimo i da nekako podsjećamo ljude upravo ono o čemu smo pričali. Znači, reforme radimo zbog nas samih, da bolje živimo, a ne zbog nekog tamo u Berlinu, Parizu, gde god, Vašingtonu, radimo reforme. Iako nema evropskog puta, radimo i zbog nas. Ja mislim u domenu bezbednosti da je jako bitno, konkretno, da se odupremo kao civilno društvo nekim nedemokratskim trendovima koji idu zajedno sa celokupnom situacijom. Znači, mi smo skoro imali u Srbiji, na primjer, pokušaj po drugi put. Vlada je predložila vrlo nedemokratski zakon o unutrašnjim poslovima. Civilno društvo je reagovalo i uspelo da natera vladu da povuče taj predlog. Mi sad pregovaramo ponovo oko najpre problematičnih stavki u tom predlogu zakona. Ja mislim da je to bitno, da budemo budni, svesni i spremni da reagujemo, zato što u generalno pogoršenoj situaciji što se tiče bezbednosti na svetskom planu, nekako uvek to bude praćeno sa nekim nedemokratskim trendovima unutra i ako mi to nećemo da sprečimo, pa neće niko. Znači, ta neka funkcija civilnog društva, kako mi to zovemo, watchdog funkcija, treba još uvek da ostane prisutna. Jako bitno je da budemo solidarni i da kažem, pokazujemo put isto aktivističkim organizacijama koje, da kažem, nemaju nekih kapaciteta koje tradicionalno organizacije civilnog društva imaju kao vaša ili naša. Znači, ta neka edukativna funkcija je jako važna istovremeno. Истражувањето покажуваат во целиот регион дека граѓанските организации имаат намалена доверба, односно намален кредибилитет. Што е потребно и како да ја вратат довербата од страна на граѓаните и како да се зајакне соработката со државните институции? Па гледајте, ја мислим да пре свега, добро, наравно, постои тај медијски баз и ми конкретно u Srbiji, sad ne pričam o Makedoniji, jel, mislim da je kod vas ta situacija malo bolja, ali mimo medijski sektor je pun tabloida, lažnih vesti, dezinformacija i postoje džepovi profesionalnih medija koji još uvek postoje, ali to je vrlo slabo, i onda naravno da narativ koji se gradi u takvom nekom neprofesionalnom medijskom okruženju je takav da organizacije civilnog društva naravno budu označene na negativan način, ali ja mislim ako vi nastavite da radite ono što radite i ako se trudite da objasnite građanima šta je to, moje lično iskustvo je, ako vi pričate sa ljudima, vi ćete njih ubediti. Znači, mislim da ne treba da ostanemo u nekoj svojoj kuli od ivory tower, znate, nego da treba da prosto da budemo prisutni, da pričamo s ljudima, da malo više radimo na kampanjama generalno. Pa evo i ovo sad što radimo, na kraju obraćamo se, nadam se, širem građanstvu koji će moći da pogleda nešto od ovoga. Znači, ja mislim da je konstantno tražiti načina da iskomuniciramo ljudima ono što radimo, jer zaista radimo u njihovom interesu na kraj. Znači, da probijemo taj neki zid medijske manipulacije i prosto neznanja, neprofesionalizma koji je prisutan. A na kraju krajeva, ja mislim da i vlast, delom zbog spoljnog faktora, ali delom, da kažem, i zbog neke želje da ipak ne radikalizuje preterano situaciju, ima interes da održi neki dijalog sa civilnim društvom. Znači, treba nastaviti taj dijalog, ali treba ipak pokazati građanima da ste na njihovoj strani i da to što radite, što ste radili, radite sad, radit ćete i u buduće. Ja mislim da je sve u komunikaciji na kraju.
Какво е твоето мислење за иницијативата Отворен Балкан? Кои се предностите, а кои се недостатоците за земјите во иницијативата? Да, па добро, да, ние то и да, сад ја не знам шта ќе се дешавати дале со Отвореним Балканом, затоа што имамо паралелно и Берлински процес, CRM, Common Regional Market, у оквиру Берлинског процеса имамо неке споразуме кои су у Берлину недавно потписани. У том оквиру, ја мислим да некако Отворени Балкан, свака иницијатива регионалне сарадње је добра. Ја мислим да делом због тога Отвореног Балкана односи између Србије и Албаније конкретно, али мислим и Македонију у том процесу, али Србија и Албаније посебно никад не су били тако добри као што су сада. Али тај процес, наравно, има и своје мане. Ја мислим некако спајање тих разних регионалних процеса би било најбоље решење. Разни, неки спољни играчи гурају један процес, неки други, и то наравно онда ствара забуну, омогућава некима у региону који можда нису начисто искрени, зашто улазе у тај процес регионалне сарадње, да, играјући на ту карту поделе на међународном плану, излаче неке користи за себе у политичком смислу, које обовезно нису у користи стабилности у региону. Значи, мислим, спајање процеса је јако важно. И, наравно, оно што је јако важно је да не мислимо да је то нека алтернатива чланству у Европској унији, и не само у Европској унији, него у заједничком европском тржишту, зато што ако би ми само тргували између себе, ја сам то једном приликом рекао, већ ту метафору сам искористио, било би као да шетња по затворском дворишту, јел ми нисмо доволјни сами себи као тржишта, него зависимо од Европске уније и од тог тржишта. Значи, то треба да буде, да кажем, неки коначни циљ, ако је Отворени Балкан, Берлински процес, вежба за пуноправно учешће у европском, на европском тржишту, и онда је то друга прича. Ја мислим, ако није алтернатива тим евроинтеграцијама, онда је усвакако добро. Ако то неко мисли да је нека алтернатива, онда се грдно варае.